Pozorište Boško Buha je na toj adresi 70 godina. I pozorište Boško Buha postala je ne samo kulturna, nego gradska insignija grada Beograda, usudio bih se kažem i same Srbije. Jel da? Oni rade u pomalo neuslovnim uslovima, ali te hendikepe oni uspevaju da nadoknade, govorimo o veličini scene, o tehničkim okolnostima i tako dalje i tako dalje, uspevaju da nadoknade kreativnošću, načinom na koji se prilagođavaju, prilagođavanje samog repertoara i tako dalje i tako dalje. Dakle, suština je u sledećem. To pozorište je već godinama zatvoreno i to pozorište, dakle, govorimo o ansamblu, se snalazi tako što da bi imali neki umetnički i repertoarski kontinuitet, igra po nekim drugim scenama po Beogradu. Otkako su naprednjaci na vlasti, niko nije mahnuo ni četkom, ni metlom da se, dakle, ta razrušena i započeta rekonstrukcija privede kraju. Tako da je u tom smislu, dakle, neophodno učiniti sve da to pozorište se vrati svoje svrsi i svoje funkcije. Posebno ako uzmete obzir činjenicu da tu nema nikakvih zahteva za povraćaj imovine, jer to je, ta zgrada je pripadala jednom italijanskom osiguravajućem društvu pre rata, ta palata, i onda je posle rata nacionalizovana. Kakva su tu zamešateljstva katastarska, prodajna, kupovna, ja tu zaista ne mogu da sudim ko je šta kome prodavao, da li je to išlo za tante za bupe, kako se to kaže, ili tante za kukuriku, ili je to išlo na časnu reč, i kako su neki ljudi došli u posjed tog pozorišta, ja zaista nemam odgovor na to pitanje. Ja vam, dakle, tvrdim jednu stvar, da to pozorište, da nije došlo do ovoga skandala sada, ono bi završilo u rukama privatnika. Zašto se, zaista ponovit ću to krucijalno pitanje, već koliko, 7-8 godina, jedna jedina ciglica u obnovi tog pozorišta nije pomerila, a lično sam svedočio situacijama kada je pokojni Manda nastojao na sve načine da se tamo gradi, i u njegovo vreme se gradilo, i znam vrlo dobro, recimo, da mu je Novak Đoković dao 80.000 evra za onu metalnu zavesu koja služi kao protivpožarna zaštita, znate o čemu govorim. A druga stvar, dakle, ništa ne bi falilo Beogradu, ali apsolutno mu ništa ne bi falilo da Boško Buha dobije još jednu zgradu, da Boško Buha dobije jedan uslovniji i kvalitetniji prostor od ovoga, jel? Naravno, u Boško Buhi rade vrhunski glumci koji bi sa lakoćom mogli svoj repertoar da redefinišu, da ga dopune i nekom večernjom scenom, ili da neke zahtevnije, u produkcijnom smislu, daleko zahtevnije projekte igraju u toj zgradi na Savskom trgu. To je nekada bila prelepa zgrada. Mislim da je Tanasević, arhitekta, radio, ali nemojte me držati za reč, fantastično je izgledala, i ona je naravno srušena u bombardovanju, i onda je posle rata, tako nadvoje natroje i na brzinu obnovljena, bez te raskošne fasade, naravno i kompletan unutrašnji sadržaj je izmenjen. Tu je bila godinama pošta sa nekim kancelarijama i magazinima, i da završimo ovaj pomalo poduži odgovor, jel da, nikakve štete po Beograda ni po Boška Buhu ne bi bilo kad bi imao dve scene, a naravno da moraju, da trebaju, da treba da se vrate tamo gde su već 70 godina.